Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi? Evo mene s vama. Kako ste mi ljudi? Ja sam dobro, hvala Bogu, evo. Mogu reći odlično. Naspavao se do 11. Fino, neko će reći blago se. Mene neko se budi. Rano ovo vrijeme vam je oblačno. Izgleda će biti i kiše danas. Ali dobro, nek pada. Šta sad, neću sad. Ne znam što pričati, izvoditi. Zato što će kiša. A mislio sam danas možda ako ne bude padala kiša, ljudi moji, ja ću vam snimati, to znate i sami, ako bude kiše bilo, pogledat ćete to šta snimim dok sad pola sata 45 minuta, dok imam vremena naravno. Znam da vam ovo moje pričanje, da svaki dan skoro pričam, sebe snimam, tako da vi volite prirodu, bit će prirode, hvala Bogu, idemo prema proljeću, ljetu, bit će puno, stvarno ćete se već nagledat svačega, tako da ovo je sad samo uvod, ja bih rekao ono što će biti snimano, što će se snimat, naravno što ću videa izbacivati, to jest bolje rečeno, eto ljudi moji, bit će svašta na mom kanalu, gledat ćete, naravno, hvala vam stvarno na veliko ogromnoj podrški u komentarima, u svemu što mi dajete, tako da eto što da vam drugo kažem, nego da vas pozdravim, da vam kažem svako dobro, sve vas pozdravljam. Ja bih rekao da ne nabrajam stalno svaki video imena, mislim da to se zna već koga pozdravljam, svaki skoro video, svaki drugi kako god okrenete. Tako ako Bog da danas izaću van, snimit ću nešto za jedno, pa jedno 5, samo reći 5, najkasnije 5. Ako vidite da ide 6 sata, ne snimam ništa, znači vjerojatno da ni neće biti videa onda. Pa ću vidjeti ljudi moji kako šta danas, vikend je ipak, bit će ovih dana imam stvarno obaveza, nekih moram obaviti to, pa eto, kad čim to prođe bit će još više i više i više videa, ne brinite se ništa, ja sam tu za vas naravno, koji vi za mene, da mi dajete podršku, ja vama, vi meni i tako, to je ono cilj po meni barem, za mene od YouTube-a, trebamo se pomagati, trebamo biti jedni uz druge, treba biti podrška obostrana i to je za mene to tako lijepo, prelijepo iskustvo. Eto ljudi moji dragi, do idućih videa ja vas pozdravljam, pa ću vidjeti kako, šta, kada, danas, tijekom dana, jer tek će jedan sat, pa ću vidjeti, ako bude videa do pola šest, pet, pola šest, bit će, ako ne, bit će od sutra, nadam se, videa, vidjet ćemo vremenski, ne mogu ići van ako kiša pada, snima to znate i sami da to nije to, to onda eto, pa se mi vidimo ljudi moji, uživajte neka zdravlja, Bog čuje majka Božja, želim vam lijep i ugodan ostatak dana, naravno, podneva, poslije podneva, pozdrav ljudi, čao, vidimo se.